9 grupa dece iz pripremnog programa u predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi spremilo je jedno i počasovni program u kome su se nizale dobro uigrane, lepo osmišljene pesme i igre od mjužikla Alisa u zemlji čuda preko malih rokera do narodnih igara, sve sa maštovitim i raznovrsnim kostimima. Kako je bilo vrtić? Prelepo. Šta to znači? Da smo crtali, da smo se zabavljali i da smo se igrali. Šta ste sve radili? Svašta. Da li ste nešto učili? Da. Šta? Pesmice. A kakva je bila vaspitačica? Lepa. Šta ste spremili za ovu završnu priredbu? Šta ste to igrali? It's my life. Kakva je to pesma? Rockerska. Dobro je bilo. Pa učili smo slova, brojeve, tako te stvari. Igrali se i tako to. Zadovoljstvo programom nisu krili ni vaspitači, srećni što su izveli još jednu generaciju budućih prvaka, ali ni roditelji, koji znaju da se ovom priredbom završava jedan deo detinjstva njihovog deteta koje će od 1. septembra da sedne u školske klupe i time započne drugi deo perioda odrastanja i obrazovanja. Priredba je bila sjajna, mi smo se lepo proveli, đuskali sa klincima, nekako nam je to prosto to vreme do škole brzo proletelo. Sad se nadamo eto nekim novim uspesima. Ne postoji strah, pošto dobro su ih pripremili u vrtiću za dalje, tako da sve ono... Imali smo sjajne vaspitačice, zaista. Tako da smo jako zadovoljni s te strane. To jest, to smo stvarno prezadovoljni što su imali stvarno dobre vaspitačice. Ponosni smo pre svega zato što još jedna generacija budućih odličnih đaka izlazi iz Poletarca. Sjajno su se večeras pokazali, sve ovo što smo spremili za publiku, za roditelje, je negde deo kompletnog vaspitno-obrazovnog rada i negde njihove želje smo uslišili po pogledu muzike i svega ostalog. Veliki broj zainteresovanih roditelja i rođaka pratio je ovaj program, a pozorišna sala je bila premala da primi sve koji su želeli da uživaju u dečijoj radosti i igri. Sredstva od kupovine ulaznice biće usmerena u humanitarne svrhe.